Ostale, probaj da se ostavaš na vrata. Are, prvo taja. Ta strana ti je polesna iz gleda ući. Kako? Zašto ne možeš? Može. Možeš, nema igalje. Samo rabotava je vake što pojte se umoruješ. Dakle, ovdje se spuštaš 5 minuta može. Tamo će se spuštaš sigurno pola sat. I će se umoriš pojte. Zato je na početak učiš pluk, ama posle koje će možeš, paralelno će držiš skijete, zašto pomalo energija trošiš.